Ja sam komšija Nemanja, nastavnik ovde iz kraja ovog. I izašao sam sa svojim komšijama koji su svesni da se ruši naša kultura, istorija, identitet grada, da se menja struktura kompletnog grada, da se menja struktura stanovništva i izašli smo ovde da probamo da ukažemo na ovaj problem. Vlast već mesec i kusur dana eskivira da se po bilo kom pitanju da bilo kakav odgovor. Na kraju smo zabrinuti vrlo za svoje zdravlje zato što je u betonu ovog hotela korišćen azbest